Dobro jutro još jedan po svim ljudima koji se tek sad probudili. Mi smo ponovno u studiju Jutra Plus, a naš prvi gost ovog jutra je Ana. Je, gošća Elizabeta Tanasova-Nikolić, kreativni edukator. Dobro jutro i dobro nam došli u Jutro Plus. Dobro jutro. Kažite nam pre svega zašto je naziv vaše kreativne radionice emocionalno prihvatanje? Pa, hoćete malo kraće ili duže da vam objasnim? Ajmo ukratko. I šta tačno znači? Da, ovako. Pošto najbitnije u životu kad čovjek hoće da se promeni i da postane bolja ličnost za sebe pre svega i za ostale ljude oko sebe i da ima bolju komunikaciju i razumevanju u svom životu, na poslu, u porodici, bilo kud, najbitnije nije znanje, znači zato što mi u današnje vreme imamo toliko informacija, jel tako, da prosto ne znamo u jednom trenutku ni koje informacije su tačne, koje nisu. O čemu se radi? Sve to. To znanje ne važi ništa ako mi to ne doživimo kroz sebe, znači kroz svoje srce, kroz svoje emocije. Samo kad emocionalno mi shvatimo to i prihvatimo, postoji uopšte neka šansa da se i promenimo i da postanemo bolji ljudi. Eto, zbog toga. A kome je namenjeno? Namenjeno je svakome ko hoće i ima želju i volju da se menja, da razvija svoje sposobnosti, da postane bolja osoba, da bude srećniji, zadovoljniji, kako na ličnom planu, tako i na profesionalnom i u svakom pogledu. Kako su vaše dosadašnje iskustva, odnosno iskustva vaših polaznika? Pa ovako, pre svega mogu reći da još uvek žene su te koje više traže i dolaze na edukaciju. Koje je to otprilike uzrast, odnosno koja je to granica starosti? Pa ovako, najčešće su to, znači, da bi čovek počeo da ima tu potrebu da menja sebe, ipak treba neka zrelost, znači, žene posle 30 i neke godine do 55-60. To je to, naravno, i muškarci isto, od muškarci malo ranije. A kakva su iskustva? Od 27-8 do 50 godina. Je li pomagalo zaista polaznicima ovaj vaš kurs, odnosno ovaj vaš program? Naravno. Kako tačno to funkcioniše? Dođu ljudi kod vas i šta se dešava? Pre svega, znači, ja radim i edukaciju sa više polaznika. Neka predavanja na određenu temu koje polaznike zanima, a pre svega radim individualnu edukaciju. Znači, svaka osoba, pošto je individua za sebe, jedinstvena i unikatna, ona ima tačno svoje probleme, koje ona misli da su probleme koje muče i onda to najbolje se rešava i najbrže u odnosu jedan prema jedan, u toj komunikaciji. Koje su to teme ili problemi koje ih muče? Koje ih muče? Pa svaku osobu. Iz vaših iskustva, da. Da. Najčešće to znači neko unutrašnje nezadovoljstvo sobom. Najčešće to nezadovoljstvo sobom osjećamo pošto najviše vremena provodimo sa ljudima koji su nam bliski, znači sa porodicom. A odatle i potiču većina problema. Najčešće problemi koji se, mada oni nisu svesni da je to zbog toga, javljaju se znači zbog neke nefunkcionalnosti u tom privatnom životu. Naravno, sve češće i problemi vezani za posao. Jesu to grupe polaznika ili individualno razgovarate sa svakim? Znači, zavisi. Radim individualni rad i grupne edukacije na određenu temu. Evo sutra Sveti Trifun, zaštitnik vinogradara, poznati također i kao dan zaljubljenih koji se obeležava kod nas, ali i širom sveta. Pa sada da govorimo na temu ljubavi. Šta za sve ljude onako znači sveobuhvatno reč ljubav? Znači, kad se kaže ljubav, najčešće svaka osoba odmah pomisli na ljubav dve osobe, ili tako? To je ono što stari Grci su delili ljubav na više filija, to je ljubav prema drugim ljudima, eros, to je ljubav, to što mi najčešće ljudi podrazumevaju kad kažemo ljubav, znači to je ljubav prema drugoj nekoj osobi. Tu naravno ima još više tih vrsta ljubavi, ali... Prema domovini, na primjer. Naravno, prema domovini, zašto da ne? I najbitnije agape, to je ljubav, to je ideal ljubavi, ljubav prema drugom ljudskom biću, gde se potencira milosrđe i briga o drugima. Jel su vam sjavili upravo zbog problema ljubavi? Naravno, to je uvek vezano za deo ljubavi koji mi nazivamo eros ili što ljudi podrazumevaju kao zaljubljivanje ili ljubav između dve osobe. A koji su to najčešće ljubavni problemi zbog kojih su vam se javljali? Uvek žene, ili tako? Zašto uvek žene? Zato što mi se ipak razlikujemo žene i muškarci. Kod muškaraca je što samom prirodom
muške ličnosti, a većim delom i vaspitanjem i društvenim usmerenjem. Muškarci su više usmereni na intelekt. Za njih je, oni su tako vaspitani, pokazati emociju, to je nešto strašno, to je... Banal, stvarno tako? Naravno da ne. Naravno da ne priznaje. Priznati, muškarac da prizna da ga muči nešto u vezi emocija, u vezi neke određene osobe, to je za njega ispod časti. Dok žene, one su majke, jel tako, one stvaraju život, one ga produžavaju. One su usmerene na ljubav, kod njih je sve u emocijama. Evo da, i sami kažete da žene češće dolaze kod vas. Da li to zaista među muškarcima tabu da dođu i da se obrate? Ne da kažem za pomoć, ali prosto za savjet, za neko usmerenje. Pa zato što opet žene su mnogo iskrenije prema sebi i prema drugim ljudima, je li tako? I onda kad ima problem, one ga lepo kažu. A muškarci, oni ga transformišu. Onda se on bavi više sportom. Što imaš da kažeš svoju odbranu, Bane? On svoju odbranu bi možda rekao da bi se možda preispričao sa drugom, ali to ne znači da bi se možda vi dalje bolje savete. Pa zašto da ne? Ali sve što pomaže je okej. Zašto da ne? Što mora da bude psiholog, edukator, može da bude i dobar drug, može da bude, šta ja znam, neko iz porodice, bilo ko, neko na poslu. Znači, nije bitno, znači, akcenat nije na tome kome se vi obraćate, akcenat je šta vi time dobijate. Ako vi dobijete neko unutrašnje smirenje i dobijete odgovor koji ste tražili, zašto da ne? A ko češće zadržava probleme za sebe, žene ili muškarci? Muškarci. Oni baš nisu raspoloženi. Žene, sretnemo se 5 minuta negde u prolazu i ispričamo se iako se nikad nismo znali. Lakše se otvaraju. Znači, takva im je prosto i priroda, a takva je i društveno usmerenje. Znači, od malih nogu žene su te koje su više usmerene na brigu, naravno, prema drugom, na to da bude pažljiva, da bude vredna, da se... kako da se kaže, da se preda, da se da. Znači, vi dođete ženama kao neki psiholog. Doktor love. Doktor, da. E sad... Da li se u ljubavi promenio taj sistem vrednosti? Pa, prava, da vam kažem, ljubav je ljubav. Tu nema promjena. Znači, prava ljubav, ako sad pričamo, ako ne pričamo samo o odnosu muškarac-žena, prava ljubav obuhvata mnogo više, mnogo dublje. To je poriv, to je... sam impuls života, znači mi smo energije, je li tako? Svako od nas je stvoren kao čista energija. Taj impuls, te čiste energije koje je ušao u nas u momentu našeg začeća, možda i pre toga, razumete? Taj impuls, to je neizdrživo, to mora da ide, to ne može da stane, to ne može da se uništi, to ne može da se pokvari. I zato kad se kaže mala, velika ljubav ili prava, lažna ljubav, to su, kako da vam kažem, to su ljudske zablude. Ljubav je ljubav. Ljubav je uvek velika. Ljubav je najveća snaga, najveća moć. Pokretač. Najveći pokretač. Evo, dosta čitamo savete što se tiče ljubavi. Na početku imamo taj stadijum zaljubljenosti. Kasnije kada se to pretoči u pravu ljubav, kako to negovati i zadržati tokom čitavog života? Može se, naravno, ako se ima volje i strpljenje. A kako? Šta je to što čini i što obnavlja ljubav čitavog života? To što obnavlja ljubav, to je svest ko smo mi, pre svega. Znači, svako od nas mora da bude svestan ko je. Šta to znači? To znači da ja nisam samo jedna idealna osoba koja od drugog traži zbog tih svojih idealnih osobina da bude voljena, pažena i mažena do kraja života. Ja sam ljudsko biće, kao svako od nas, jel tako, sa svojim vrlinama, ali i sa puno svoje mane. Saznati sebe, to znači znati svoje mane. Prema tome, kad saznamo da mi isto smo sa manama i sa vrlinama, mi ne možemo od drugih da tražimo nešto što mi ne možemo drugome da damo ili što mi ne posedujemo. Prema tome, kad smo mi tolerantni i blagi prema drugima i prema onome što nama se čini da nam ne odgovara, onda ima šanse da ljubav traje. U stvari, ljubav uvek traje. Samo ona menja objekat. Razumete? Vi ste sad zaljubljeni u nekoga, zaljubljeni. I živite zajedno i divno vam je. I volite se. I sve je divno. I to pređe negdje u neko drugarstvo. Ne drugarstvo, nego se malo izgubi kao taj plamen. Mislim da je Ana htela to da pita. Da. Plamen se izgubi. Zašto se izgubi? Zato što vi živite non-stop zajedno i jednom vidite da ta wow, divna osoba, ujutru kad se probudi malo onako namrgođena, ne obraća vam pažnju, vi očekujete pažnju, vi ste ljuti, vi ste povređeni, vi počnete da zvockate. Dolazimo do toga da možda postoje i navika.
da se ta ljubav pretapa u naviku vremenom. Kako to izbeći? Kako izbeći? Pa tako što biti uvek otvoren za sebe i za drugoga. Znači, uvek se drugog doživjeti kao nešto, kao ono na početku. Ne gledati u manama, znači prihvatati osobu, kad prihvatite sebe da vi imate mane i da vi zbog toga niste manje vredni, to ste ljudsko biće i vi volite sebe. Zašto onda ne biste volili nekoga koji isto ima mane, ili tako? Volite njegove mane, onda je sve okej. I ljubav produžava, ljubav je kao reka, ona teče. I ništa ne zaustavlja. Zaustavljaju je naši strahovi, naše očekivanja. Bez očekivanja ljubav je divna. Ljubav je davanje. Ljubav je davanje, nije očekivanje. Kad nema očekivanja, ljubav je večita. Kad postanu očekivanja veća od onoga što primamo, ljubav se gasi. Vidim u stvari gasi. Samo pređe na drugi objekat, jel tako? Vidim, ja danu nešto mučim, ali ću posle da i objasnim neke stvari. Slobodno je Ja se nadam da sam vam malo pojasnila to. A da li je istina da je ljubomora dokaz za ljubavi? Ne, ne. Ljubomora je dokaz naše slabosti. Ljubomora je dokaz naših strahova, naše nesigurnosti, naših dečjih neostvarenih želja i htenja koje smo imali kad smo bili mali i koje nismo dobili od svojih roditelja. Nedostatak samopouzdanja možda? Naravno i to. Samo malo, evo vas prekinuo. Izvinite. I, na primjer, mene sad to pita, nebitno sad, devojke ili ti nisi ljubomoran, zašto je to tako? Ti mene onda ne voliš. To znači da si... To sam milion puta čuo, ne ja, nego pričam uopšte. Ovo, izvini, ne persiram. To znači da si siguran u sebe i siguran u svoju ljubav. Da, ali... I siguran u njenu ljubav. Da, ali s druge strane... Ali kad je čovjek siguran u sebe, onda je nebitno da li će ga neko prevariti ili ne, razumete? To sad nije to, ne postavlja se to pitanje. Nisam ni to pitanje, nego onda sad ne valja i kad ste ljubomorni, ne valja i kad niste. Pa to samo pokazuje da devojka... Devojke kažu, pa ti me ne voliš, ti nisi ljubomoran. Ima i takve slučajeve i to mnogo. Pa naravno ima, ali to morate onako blago da prihvatite i da oprostite toj devojci i toj njenoj nesigurnosti. Zato što ona misli da ako ne pokažeš ljubomoru, ne voliš je. To samo pokazuje da još uvijek treba da ona raste i sazreva u sebe. Ali to nije kontradiktorno. Upravo to što je on naveo, ukoliko smo mi imamo samopouzdanja, mi automatski znamo i da naša druga polovina nas voli. Ovo što ste vi rekli da recimo ne dovodi se u pitanje samo da li nas ta osoba voli, već je dovoljno to što mi imamo samopouzdanje, što smo sigurni u sebe. Ali zar to nije usko povezano? Ako mi znamo šta smo i ko smo, automatski znamo da je druga polovina nas voli i da ne moramo to dovoditi u pitanje. Ali mi možemo biti svesni i sigurni u sebe, je li tako? Mi ne možemo biti svesni i sigurni, možemo pretpostavljati njegovo osjećanje. Ali mi ne možemo biti sigurni. Mi smo odgovorni samo za sebe, nismo za drugo biće. Ljubav kad krene, ona je divna. Šta se dešava? Ali ukoliko ta osoba to dokazuje... Pa super, onda je lepo, volite se. U čemu je onda problem? Nema problema, je li tako? A šta se dešava? Recimo, dešava se, vi volite nekog i sve je divno, ali vi idete dalje, vi se razvijate intelektualno, emocionalno, sazrevate, duhovno. Osoba pored vas neće. Nastane opet raskorak. Ona vas voli, isto kao prvog dana. Ali to opet ne štima, razumete? Znači, nije sve stvar da li ima ljubavi ili nema. Ljudska ljubav, to što mi sad, opet ja kažem, to ograničeno na ljubav dvoje, taj odnos dvoje osobe koje se vole i koje su zajedno u nekoj zajednici, mislim, duhovnoj, emocionalnoj, kakvoj god. Ne mora fizički zajednica. Ali to isto može nastati raskorak i kad ima ljubavi. Šta onda? Razumete? Isto je znak ljubavi pustiti tu drugu osobu. Da ode od vas. Šta s tim? Evo, sutra je 14. februar, dan zaljubljenih, pa onda ide 8. marta. Kako vi gledate na te praznike? Pa ovako. Tradicionalno to je lepa stvar. Mislim, eto sad kao što postoji dan raznih tih prigoda, ja moram da spomenem autizma i tako nekih praznika gde se obeležavaju neke stvari i neki ljudi koji su na neki način različiti od nas, a mi to nekako još uvek imamo neku distancu. Ovo su sad praznici o kojoj si pitao o obeležavanju lepih stvari. S jedne strane to je ok, baš super, zašto da ne, mislim. Pokazati baš taj dan ili potvrditi ili osvežiti ljubav, zašto da ne? Ali zašto samo jedan dan?
ili dva ili tri dana? Zašto pa zato što, pa dobro, to je to tako, to, ja kažem to je tradicija, ali vama, ko vama brani lično vama da vi svaki dan živite u ljubavi, da vama svaki dan bude dan ljubavi, je li tako? Od ujutru do uveče, 24 sata. Nama niko to ne brani. Prema tome, širimo mi ljubav i 15. i 16. A eto, koja je baš konkretno za sutrašnji dan? Koji je vaš savjet kako da obeležimo taj dan zaljubljenih sa voljenom osobom? Da malo proširimo pojam voljene osobe. Neka to ne bude samo naš partner, jel tako? Neka to bude svaka osoba koju sretnemo, neka ju poklonimo, ne mora da poklon bude finansijski vredan. Neka to bude osmeh jedan, ali onako osmeh iz srca. I da prihvatimo osobu, znači onakva kakva jeste. Neka komšinica koju mislimo da nas mrzi godinama. Mi se osmehnemo, kažemo dobar dan, srećan praznik, ljubavi. Mi da se smešamo komšinici, pa devojka... Da bude ljubavarna. Da bude ljubavarna, pa ne ide to baš tako. Posebno ako je komšinica lepa, je li tako? Da, da. Mislila sam na ženski deo, dobro vi možete komšiji, da devojka ne bi bila ljubavarna. To je sigurno, ali nema komšinica. To je još ubijen. Pa dobro, simpatično. Da razoružimo, dakle, sve sa osmehom. Osmeh, lepo raspoloženje, biti svestan sebe, biti svestan ko smo. Mnogi kažu da je sam zagrljaj, sam čin zagrljaj je jedna velika stvar koja jeste. Ispunjava ljuda, ali i antistres veliki. Jeste, zato što je to protok energije, to je direktan sudar dve energije i to je fenomenalno. To je, kako da vam kažem, najbolja terapija. Osmeh, zagrljaj. Poljubac. Dođi, ja vam da te zagrljam. Poljubac. Helena terapija. Na licu mesta. Da. I onda se svi osjećaju lepše. Evo imam još veći osmeh. Eto tako. Za lepe stvari u životu potrebno je toliko malo. Ne trebaju nam ni pare, ne trebaju nam ni puno škole, ne treba nam ništa. Verujte mi. Samo malo da pustimo energiju iz sebe i sve dolazi na svoje mesto. Divno, hvala vam na ovom prelepom razgovoru i hvala vam što ste bili naša gošća ovoga jutra. Hvala vam puno.